Samuel, Hello, meu novo frisouro. e uma nova frisura, tá? Strava, jo, baš mi je drago da se vidimo. Također. Dobrodošao. Čekaj samo ovaj, da malo pojačam sebi i tebe. I dobrodošli svi koji ste nam se sada pridružili. Ja sam htela da započnem ove serije razgovora, muške priče. Sa ciljem da nekako normalizujemo razgovore i da normalizujemo na neki način i taj deo da muškarci mogu da govore. I večeras mi se pridružuje moj divni drug Nemanja i baš sam razmišljala, ja sam ovaj razgovor nazvala muške priče izvan okvira heteronormativnih razgovora, ali kako sam se približavala kući sada, razmišljala sam da te pitam kako bi ti nazvao ovaj razgovor, da si mogao da izabereš naslov. Nekako bi mi bilo možda meni bliže, ali ovo mi savršeno odgovara, a životno i terapeutsko iskustvo queer muškaraca. Recimo, to bi mi bilo nešto s čim ja dolazim. Da, to sam i baš razmišljala kao kako ćete najaviti i razmišljala sam kolega molekularni biolog i kolega terapeut, što je prelepo jer nas povezuje te dve stvari, ali eto, pre nego što i to počnemo, čisto da se oboje predstavimo za one koji nas ne znaju. Ja sam Aleksandra i ja sam doktor molekularne biologije i bavim se oštećenjima u molekulu DNK, to obožavam da radim, a sa druge strane isto obožavam da se bavim terapijom i trenutno sam pri završetku studija za geštalt savjetnika i imam još par godina do geštalt psihoterapeuta. I eto, večeras mi se pridružuje Nemanja i eto, volela bih da ti nešto kažeš o sebi. Ja isto baš sam razmišljala jednu stvar koju sam želela da kažem o tebi, umetnik života i umetnik reči, to mi je nekako došlo. Ali eto, Wow. volela bih da čujem šta bi ti rekao. Malo sam gledao to i nekako imam osjećaj, postoje dosta spojnica između nas dvoje, ali bih rekao da si ti više ostala u kontaktu sa tom biološkom stranom, dok se ja više sad naginjem na ovo, kao ovoj terapeutskoj. Ali također sam završio master studije molekularne biologije i jedan period sam bio i na doktorskim studijama u Novom Sadu na PMF-u. I tu sam i radio kao istraživač u oblasti evolucijne biologije. Ali onda radeći taj posao i nekako bivajući u kontaktu sa studentima zapravo, sam shvatio da volim biologiju, volim predavanje, volim taj tip razmene, ali mi je mnogo bliže i interesantnije bilo zapravo ko su ljudi sa kojima radim, odnosno šta su sve priče tih studenata. I to me onda povelo na terapeutsku stranu, tako da sam trenutno na drugoj godini za edukaciju za geštalt terapeuta u Geštalt Akademiji u Beogradu. Jako mi je lepo ovo umetnik sa rečima. To je također značajan deo mog života, te kreativne strane i sklonosti ka pisanju priča. A nekako ako bih najopštije sebe mogao da predstavim, rekao bih više zaljubljenik u ljudskost i sve one oblike u kojima se ona javlja. Da. To je baš prelep opis. Da, i definitivno mi ide uz tebe. Pa, hajmo da to počnemo od toga šta je za tebe na neki način ta poveznica sa rečom muškost ili muška priča. Šta tebe povezuje sa tom rečju? Oh, pa da ne da malo toga, ali ovaj razgovor nekako za mene dolazi u lepom trenutku, a to je da je prethodnih godinu dana mog terapijskog procesa zapravo bilo jedno intenzivno učenje da pripadam sa ljudima koji su muškarci i jedno negovanje sobstvene muškosti. Jer taj deo identiteta se nekako kosio sa drugim komponentama mog identiteta i imao sam utisak da se više javljaju izolovano. Dakle, ili mogu da budem nežan, ili mogu da budem muškarac, ali ne istovremeno. I onda je to pitanje muškosti i tog rodnog identiteta zapravo kod mene više vezano za to koje su zabrane i međusobne isključivosti
između različitih komponenti mog identiteta. E sad, izvini, pošto sad trenutno gledam ko nam se pridružuje i ono što nisam rekla, slobodno nam pišite pitanja. Ja najviše volim interakciju, a pretpostavljam i Nemanja. Trudit ćemo se da ih odgovorimo. A da se vratim na tvoj odgovor i na neka nova pitanja. Šta imaš osjećaj? Jednu stvar si pomenuo i to je bilo isto nešto što sam i u prethodnom live-u pitala. Ta isključivost. Ako sam muškarac, nisam ovo. Ili ako sam žena, nisam ovo. Šta imaš osjećaj, znači, eto, pre nego što si negde ušao uopšte u svoj terapeutski proces? Šta su sve to neke te unutrašnje stvari, zabrane sa kojima si došao, koje su ti na neki način bile, eto, ti si pomenuo, ne možeš, ako si muškarac, nisi nežan. Da li je bilo još neke koje su nekako u tom procesu otkrio, koje nisu dozvoljene, za pol, koje je vezano za, pa, jako je teško sad, pol, rod, kako god, Da. definiši se. Ja nekako mogu da govorim, da su bile vezane za moje dotadašnje iskustvo. Da. Sad ne bih ni generalizovao, ali eto na svom primjeru. Za mene je definitivno bilo izazovno da ispoljavam određena osjećanja i to je mahom bilo to osjećanje ranjivosti ili nežnosti i prosto jedno postezanje za potrebama koje su emotivne prirode. To je ona da mi je bilo potrebno da se u društvu regulišem. Dakle, da mi je potrebno da neko drugi bude tu da bih ja bio dobro. I moj mehanizam s kojim sam se borio protiv toga je bilo jedno odlaženje u intelektualizaciju. Tako da to jedno razdvajanje ono u geštalt smislu ida, tog osjećajućeg dela koje je bio potisnut kod mene i potpuno desenzitivisan i jedna nadkompenzacija u ego, odnosno u razmišljanje, analizu, poređenja, razne objašnjavanja, razni narativ ili priče gde bih mogao da spakujem svoje iskustva samo da ih ne osetim ili da ih ne pokažem. Dakle, postoji taj jedan deo ekspresije pokazivanja sebe koji je za mene do tada bio dosta zablokiran i ja ga nisam bio ni svestan, iskreno. Sad sam čitao, ta knjiga se zove Odrasla deca emocionalno nezrelih roditelja. Obožavam tu knjigu. Da. Ta knjiga je zapravo meni bila inicijacija u svet terapije. Ja se sećam da sam čitao sa jednom i oduševljenjem, ali i zapanjenošću, kako ja to ranije nisam znao. Ja imam taj jedan osjećaj iscrpljenosti, jedan osjećaj nepoznavanja sebe i stalno sam se pitao kako se to saznaje, kako se spoznaje to ko sam ja. I onda ta knjiga je tako nekako elegantno donela rešenje koje je bilo prati svoje osjećanje. Znači, svaka emocija nešto komunicira i poteži za tim. Tako da, jedan prelaz, i to je bio ponovo prelaz, recimo iz glave i misli u osjećanje i na kraju ono što mi je geštalt doneo jesu telesne senzacije, odnosno povezivanje sa delovima tela i sa određenim porukama koje su mi delovi tela koje nisam osjećao ili sa kojima nisam bio povezan zapravo komunicirali. Tako da je to jedan onako od gore ka dole silazak iz ega preko emocija u it. A šta je možda nešto negde na tom putu za tebe bilo najizazovnije da otvoriš, da u to pogledaš, da raspakuješ? Pa bilo mi je teško da budem ugledan kao ja. Šta to znači? Baš bih voljela da čujem za tebe. Mislim, negde imam intuitivni osjećaj šta je to, ali... Pa jako volim intimu, jako volim otvaranje, ali bukvalno sam prošle seanse, prošle srede, sam držao jedan gard čak i prema svojim terapeutima, u smislu da ja nisam želeo da oni spoznaju delove mene koji izbijaju pre nego što ih ja spoznam. Ja sam imala takvu terapiju skorije i ja sam baš je rekla, mene je sad strah da ja sad krenem da pričam o ovome, jer znam da ćemo da vidimo nešto što ja možda ne želim da vidim. Da, i zapravo sa tim je upakovano da će oni videti nešto u vezi sa mnom što ne valja. To je Da. jedan dubok osjećaj faličnosti ili da moje iskustvo nije validno ili da nešto sa mnom nije u redu. I onda prosto mi je bilo kao najpre bih voleo da ja to vidim, da se ja s tim pomirim, obradim, pa onda mogu da ti pokažem.
Da, Imali smo imali jednu takvu komičnu scenu, terapeut i ja, na prethodnoj seansi, gde vam rekao, ali to je prosto moj posao. Kao, žao mi, ali moj posao je da vidim te delove pre nego što ti. Ali meni je to stvarno do sada budilo strah. Meni je bilo kao, znam. da li on sad vidi nešto što ja ne vidim i da li će to, kao da će eksplodirati bomba u prostoriji. Meni je tako bio osjećaj, kao dolazi nešto Kao strašno da je za to mene. nešto strašno prljavo što će onda vidi. On će da vidi ono najgore, Najgore. ono najveće Da. blato. Da. To mi je Da. bilo izazov i recimo to pomirivanje sopstvene nežnosti sa tim identitetom muškarca. To je definitivno bio veliki izazov za mene, kog isto do skoro nisam ni bio svestan. I nekako je to ispoljavanje nežnosti išlo, razmišljam sam malo o tome, pa to mogu da podelim, u tri faze za mene. Najlakše mi je bilo da budem nežan prema drugima. To mi je nekako bilo vrlo poznato. I mogao sam da prilagodim sebe potrebama drugih ljudi, prosto da iz tog jednog šaljivog ili intelektualnog sebe uđem u osjećajućeg i podržavajućeg za druge ljude. I nekako to je tu od ranog detinjstva i to je deo koji je vrlo navežban. Lako dostupan. Lako dostupan, da. Bilo mi je mnogo izazovnije da stupim u kontakt sa nežnošću prema sebi. I to su bukvalno bili, mogu da nabrojim na prste, trenuci koji su krenuli sa, eto pre godinu dana, sa samom Gestalt edukacijom. I rekao bih da imaju veze sa time što je moj mentor na toj godini bio muškarac. Da ja prvi put došao u kontakt sa mogućnošću i takvog iskustva. I imao sam posle tih nekoliko prvih radionica taj jedan osjećaj, ja sam to nazivao topljenja u telu, jedne ogromne mekanosti. I nije mi bilo jasno šta je to. Kao što mi često ne bude ono da pogledam u retrospektivi šta je. I bilo mi je kao, ok, to sam sad osjetio, vidim da mi jako prija. I imala sam taj jedan doživljaj da je to kontakt sa nekako mojom dušom. Da je to jedan od kvaliteta onako mojih sržnih, ta jedna zaista nežnost, nežnost. Međutim, to se javilo možda tih godinu dana, dva ili tri puta. I počelo da me frustrira da postoji nešto, jedno mesto u meni koje meni jako prija, ali koje je često i dominantno nedostupno. Nekako, nisam znao koji mehanizam da se ja vratim na taj deo sebe, na taj prostor u sebi. I to je trajalo. Sve dok nismo imali intenziv. To je jedan vid retrita koji je organizovala moja škola, dakle izmeštanje na Frušku goru od nedelju dana i jedan intenzivan rad. Konstantno smo bili u terapeutskim procesima. Čim sam došla na taj intenziv, ja nisam znao zašto, ja sam video jednu od koleginica i rasplakao se. I rekao, meni je, jako, ne znam zašto, ali meni je jako drago što si ti tu i ja prosto osjećam jednu ganutost gledajući u tebe. I nije bilo jasno, ne poznajemo se, nismo sreli smo se pre toga na jednoj radionici, ali nismo imali nikakvu razmenu. I onda sam dobio u toj jednoj manjoj grupi u kojoj smo bili, takođe devojku koja mi je budila taj neki osjećaj ganutosti. I nisam znao šta je to sve dok ona nije imala jedan svoj lični rat u grupi, gde je mene preplavila njena nežnost. Meni se promenila atmosfera u prostoriji, vazduh je postao mekši, a sve je postalo sporije, sve je postalo tananije, finije. Dakle, jedna totalna transformacija mog iskustva. Ja sam uronio u tu nežnost koja je izlazila iz nje i stao i rekao, Bože, to je to. To je to mesto mekanosti, topljenja, to je to mesto koje me nekako vraća u dubok, dubok kontakt sa sobom. I tek kad sam se vratila sa intenziva, ta mekanost, ja nisam znao da to ne znam, ta mekanost se nekako provlačila kroz moje terapeutske procese i opet sam došla sa terapeutom i rekao, ja sam osetio tu neku mekanost, nežnost, ali ne znam kako da je pristupim i dalje. I onda je rekao, ok, ajde sad da se bavimo time, kao tu je toliko vremena i sad je vreme, sazrelo je. I meni je bilo neophodno, on me navodio na to, bukvalno da izgovaram, da pozivam različite komponente mojih identiteta istovremeno da isplivaju, a to je komponenta muškosti, komponenta nežnosti i komponenta odraslosti. Dakle, da ja više nisam
sam dečak kome je potrebna dozvola da bude nežan. Dakle, ne živim više u tom svetu zabrana, nego te zabrane koje nosim ja mogu da prekinem. I on mi je rekao, samo izgovori, ja sam muškarac, mogu da budem i nežan i ne treba mi ničija dozvola za to. I do dan danas ta rečenica, ili kad pomislim, ili kad izgovori, meni izaziva trnice niz kičmu. Da, ja sam osetila skoro pa zasuzi, da sam zasuzila, da. Da. I bio mi je jedan veliki nauk kako nemamo pristup određenim mestima, jer nismo sakupili sve delove koji su potrebni da bi se to mesto za nas oformilo. Ostaću s ovim malo, bukvalno čak i ovde sada imam, stigla mi iz Srbije samo nežno prema sebi, stiker i stay soft. To sam već okačila sebi hvala Jana Oršulica, ali već sam sebi okačila na kaput i to je fascinantno. Opet se nekako vraćam, ovo je drugi razgovor koji imam, govorim o muškim pričama, a zanimljivo mi je koliko sam ja bila zarobljena sama u toj nekoj, da kažem, muškoj energiji. I ja sam imala jedan vikend, svoj gestalt vikend, na kome sam baš to osetila, to topljenje, tu jednu divnu permisivnost za bol, gde dozvoljavaš da prosto, ne dozvoljavaš, čak više nema tog momenta zabrane dozvole, nego to samo protiče. I to je stvarno jedno divno mesto tog topljenja, i nekako puštanje ljudskosti. Baš je onako jedno specijalno mesto i nekako, evo, sad sam, ja dolazim sa terapije lične, i baš sam nekako sad na nekom polaritetu toga gde sam u fazonu, ja sad ništa ne osjećam i ne mogu da se taknem, našalno ne mogu a poznato mi je to mekano mesto i to je isto jedan moment u kome, eto, možda i pitanje za tebe, vrlo sebično, kako na tom mestu zapravo onda ostaješ sa sobom u kontaktu sa onim s čime možeš da ostaneš u kontaktu, i čekaš da se nešto otopi. Jer je taj moment isto onako jako frustrirajuć, a važan. Pa da, nekako mi izgleda kao da je to mesto čekanja. Koje je jako teško, koji god deo našeg identiteta da se namešta, stajati u tom jednom mestu impasa, ili po geštaltu. Nisam ni tamo gde sam ranije bio, a nisam još ni stigao tamo gde sam krenuo. Nekako to, moj drugi jedan, neko intermeco. Na izgled pauza, ali zapravo veoma iznutra aktivno stanje. I ono što mene, ja sam na jednom, kako kažem sad, širem planu baš tu, gde mi je otvoreno 6-7 velikih tema, ja ne znam da se pokrenem s njima i prosto puštam. Nemam pokret nigde i čega god da se dotaknem, malo mi je i nedovoljno mi je i onda kao prosto ne mogu. Prepoznajem da sada treba prosto samo da stojim, ali ono što me smiri jeste kada zaronim malo unutra, što imam taj osjećaj da se nešto namešta. Da to baš nije stajanje u mestu, nego da je ipak jedno kretanje delova mene iznutra koji se nameštaju. Tako da možda je uteha u tome rešavanje te frustracije, povezivanje ipak sa svojom unutrašnjošću, jer ona je vrlo dinamična čak i u tim stanjima. Da. Evo sad čak i Saša napisala vraćanje radosti na prisutnost. Jeste, da ima radosti u prisutnosti, čak i u tom, u toj naizgledne dinamici. Nekako, vratila bi se na ono što sam ja, kako sam ja nazvala ovaj razgovor, a to je muške priče van heteronormativnih razgovora. Šta za tebe znači taj deo tvog identiteta i kako si zapravo sa time, opet nekako, ne želim da govorim ništa ono negativno o Srbiji, ali opet Srbiji koja je jedna zatvorena sredina,
na koji način se taj identitet osvestio, dozvolio, istražio na kraju krajeva i da li je to u stvari za tebe bila tema, jer moguće da nije, moguće da je bilo dovoljno podrške. Da, kad smo se onda dogovarali za ovaj razgovor, ja sam otišao posle toga na seansu i pitao terapeuta kao treba sad da pričamo, no ajde, nije to nužno tako, ali recimo dve komponente sebe o toj gej strani i o strani muškosti. Ja sam ga pitao, mene prosto zanima da li je taj moment seksualnosti bio skoro relevantan u našem radu. Jer nekako nisam želeo da se pojavim ovde sa nekim fake pričama. I recimo u radu sa ovim terapeutom i nije toliko, ali to pitanje seksualnosti je bilo pitanje koje mene zapravo potaklo na početak terapije i taj moment autovanja zapravo, autovanja svojim roditeljima mi je bilo, ja sam sada zaista spreman da prihvatim taj deo sebe i ako ste vi tu da se tome priključite, super, ali ja sam tu za sebe. Tako da, kako je gledajući u sredinu za to, moja sredina baš i nije bila pretjerano podržavajuća, kada je u pitanju porodice i kada je u pitanju to matično okruženje. Ja sam rodom iz Vrbasa, što je onako jedna vrlo patrijarhalna sredina i vrlo heteronormativna sredina, gde je onako poprilično sve binarno. Ovo je normalno, ovo je nenormalno, ovo su muškarci, ovo su žene, zna se kako jedni, zna se kako drugi, šta je dozvoljeno jednima drugima. Sve je tako u stvari posledicama emocionalne nezrelosti. I van samog pitanja pola, identiteta, seksualnosti, kad god neko sužava bogatstvo ljudskog iskustva na tačno, netačno ili jedno i drugo, to je u stvari to uprošćavanje odraz nedovršenih radova iznutra. Mene je to pitanje seksualnosti nekako dočekalo već u osnovnoj školi i to jedan osjećaj da to nije prihvaćeno i pre nego što sam znao što to zapravo znači. I to bi bilo vrlo zbunjujuće kao malom, to sam 6-7 godina kad sam krenuo u školu, i tako pogrdni nazivi koji sam od starta bio naziv, da meni je bilo kao ja ne znam što to znači. Ja ne znam što znači biti ženski petko, što znači biti peškirić, što znači biti peder. Jer to je bilo, to je bio moment u mom razvoju gde ja nisam došao uopšte ja da se lično time bavim, ali sam video, taj barem je neki intuitivni deo mene, je prepoznao da je to nešto što uopšte nije dobro došlo i da je to nešto što u sredini u kojoj sam bio drugim ljudima daje dozvolu da budu agresivni prema meni. Dakle, biti agresivan prema nekom generalno, onako, opšte jedno vaspitanje je bilo nepoželjno, je li? I nekako ako bi nas neko napadao, očekuje se da će drugi ljudi priskočiti, da će nas zaštititi ili da mi imamo sami u sebi podržanost da se odbranimo. Ali moje iskustvo je bilo da ako bi me neko vređao na taj račun, niko drugi se nije bunio, niko drugi nije uskakao, već je to bilo super. To je bilo kao poželjno. Taj jedan vid izrugivanja i mene je zapravo dugo plašila ta dozvola na agresiju protiv mene. I rekao bih da je to iskustvo velikog broja queer ljudi, pa i queer muškaraca, da prosta sredina je takva da je u redu ne samo osuđivati ili odbacivati, pa je to jedan vid psihološke boli, već i biti i fizički agresivan i verbalno agresivan. I to je za mene bilo veoma teško mesto, pogotovo što je to veoma ran period, u kom nekako osjećao da nemam gde da se obratim za podršku. Dakle, ono je najpre zbunjujuće bilo za mene, jer nisam razumela o čemu oni pričaju, a drugo je bilo što ja nisam osjećala da postoji mesto bilo kod kuće, bilo van kuće, da bih ja mogao s time da se pojavim. I moja strategija onda bilo da sam zbrinjavam sebe i strategija je bila da odem u jednu intelektualštinu. Tu su koreni tog objašnjavanja, jer je meni bilo, ako već ne mogu fizički da se odbranim i ako već nemam neku snagu iznutra da se odbranim kao to nešto čime su me nazivali, onda barem mogu da budem pametniji od njih. I to je bila moja fantazija. Ako sam na taj način došao do jednog poštovanja od svojih drugara, da me onda neće niko dirati. I to je funkcionisalo. Da. Međutim, cena
je bila odbacivanje tog jednog osjećajućeg dela koji je tad bio veoma bolan. I ta Da. jedna snažna poruka da nešto što ja jesam i što ja još nisam ni osvestio da jesam i da je za mene postalo važno, dovodi do toga da sam ja već odbačen. I imate, mislim, nalepilo sam na tu moju šemu da nešto unutar mene nije kako treba. Nekako sedim sa time koliko je malo ljudi koji zapravo imaju osjećaj da neki deo njih nije odbačen. I sedim sa time koliko, mislim, ja vodim muške priče i sutra će biti ženske priče, a nekako su to ljudske priče. I koliko nekako u kojoj god grupici da se nalaziš prosto ima taj momenat zabrane na deo tebe, na nedopustivi, strašni, odvratni, ogavni deo tebe. I prosto ono što mi je zaparalo uši i mislim da je jako važno i volio bih da ga ponoviš još jednom i volio bih da malo raspakujemo to, a to je taj moment koji si pomenuo dozvole na agresiju samo zato što taj deo tebe postoji koji, kao što si već rekao, da nisi osvestio i to je prosto, ja sam nekako baš za vikend bila u Makedoniji i nekako sedim sa tim. Vratila sam se malo u taj neki narativ kako šta kako mora biti i normativizacije stvari i baš onako sedim sa tim bolom svih tih zabrana i oštećenjem koje one nose i znanjem da su one iz bola, ali da su nedopustive. I volela bih eto možda da čujem kada si sada negde sklonio te intelektualizacije i došao u kontakt sa tim bespomoćnim delom sebe koji je kompenzovao intelektualizacijom, šta imaš osjećaj da je sad zdrav način za uzimanje za sebe? Pa to bi bila agresija za sebe, ali u onom geštalt smislu. Posezanje da se obezbedi taj osjećaj sigurnosti u sebi i prihvatanje različitih komponenti mog identiteta je mene zapravo dovelo do jednog osjećaja poštovanja prema tome koja jesam. I to mi je donelo određenu snagu, da ja prosto to iskustvo vidim kao apsolutno validno i apsolutno normalno i varenje sopstvene seksualnosti i drugih komponenti je neko proces koji traje godinama i onda za mene je to bilo prosto u određenom momentu kao dosta sam se pitao da li valja, da li ne valja, da li je okej, okay, da li nije okej. Okay. Imam dovoljno iskustva i tada već dovoljno podrške od strane prijatelja iz sredine, kad sam se već preselio u Novi Sad i studirao, bilo je drugačije. Dovoljno puta sam dobio poruku u redu je. Ništa spektakularno, da li je neko gay, straight, bi, aseksualan, da to nije, nekako jeste tema, jeste važno, ali u jednom širem narativu to je jedna od komponenti našeg identiteta. I kao što si rekla, i nezavisno toga da li je neko queer ili nije, svi smo mi manje više dobijali poruke da određeni delovi nas nisu dobrodošli. I onda to pounitrili i počeli da nosimo i kad smo se izmestili iz tih sredina. Dakle, uopšte više nije bio potreban agresor da bih ja kinjio sebe. Ali ne sam bio dovoljno voljen od strane ljudi oko sebe da zavolim sebe i da zavolim i taj deo sebe. I sećam se nekako pogleda svojih prijatelja dok su me gledali, dok su govorili o meni. Ja sam zaista jednom momentu se jako približio i rekao, pa oni stvarno nešto vide. Oni stvarno vide nešto vredno u meni i to je obustavilo ta preispitivanja i te sumnje. Da li valja, da li ne valja. Poverovao sam ljubavi koja je počela da se javlja u mojoj sredini i koja je ostajala u mojoj sredini i to se nekako prelilo i na moj unutrašnji svet.
I sa tog mesta je došlo ono mesto, ja sam sada spreman da se zauzmem za sebe. Hannah Arendt, ona je jedna od tih velikih filozofkinja prošlog veka, ima jednu jako lepu rečenicu koja kaže: ako vas neko napadne kao nešto, neophodno je da se branite kao to. Dakle, ako me neko napadne kao gej osobu, neophodno je da se branim iz te uloge, a ne iz uloge intelektualizacije, ne znam, različitih drugih komponenti. A za to je potrebno to prihvatanje, da ja zaista verujem da ja kao kvir osoba vredim i ljubavi i slobode i svega drugog što ide u paketu sa tim, a da ne izbegavam to pitanje. Pre toga mi je bilo samo da se to skloni, samo da niko to ne potegne, jer nisam imao dovoljno podržanosti unutar sebe. To je bio proces. Međutim, i dan danas je meni problem ta agresija za sebe, odnosno ispoljavanje, u jednom aktivnom smislu. Mislim da je taj jedan deo mene duboko povređen zapravo. I on se vezuje za taj muški princip, to acting out, ne samo agresije u smislu ljutnje, besa, pojačanog tona, nego prosto posezanje za svojim potrebama, za svojom bezbednošću, za onim što meni treba. Meni je dan danas izazov da se povežem uopšte sa svojim potrebama, jer je to dugo bilo potpuno desenzitivisano. I jedan od načina da obezbedim sebi bezbednost, sigurnost, je bio da namirim ljude oko sebe. I onda me niko neće dirati. Ovo sam ja dovoljno dobar sin, drug, kolega, pa sve po redu, razne uloge koje sam pokupio, onda me niko neće dirati. Međutim, to je jako naporno. I tom jednom. Dolazi mi pesma, pevala sam je sad moja terapeutkinja, Pressure like a tick, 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 that never stops. Da. Oh. Ja sam postao majstor u agresiji za drugoga. Da. Zbrinjavanje tuđih potreba, posezanje za tuđim potrebama, prepoznavanje, bivanje tu, bivanje dostupnim. I sada dolazi jedno novo za mene poglavlje, a to je da deo te agresivnosti za drugoga i prosto energizacija, aktivacija za drugog, polako počne da premeštam ono za sebe. Kako se to ispoljava na konkretnom planu? Ako nas neko sada sluša i kao prepoznaje, vidi, možda je ovo i nešto što i ja radim, šta je ono što onda uradiš za sebe što bi možda uradio za nekog ranije? Za mene je to na nivou tela trenutno. Mhm. Jedan podsjetnik koji u jedan popodne svaki dan se oglasi, a to je šta je ono što meni sada treba. To je to pitanje koje se pojavi i to bude: žedan sam, gladan sam, potrebna mi je zabava, želim da idem u društvo. I nekako se povezujem sa tim telesnim delom. Za mene je to neko najbazičnije, zato što najviše, i najviše verujem tom delu. Onaj moment kad odem u glavu i kad počnem da analiziram, taj deo me i prevari. Ali ovo posezanje za nekim osnovnim svojim potrebama i upoznavanje sebe kroz to je nešto što u ovom periodu mog života mene uči da budem tu za sebe. I takođe ono što imam je jedna ishitrenost i ogromna želja da priskačem drugima u pomoć. I onda se zaustavim. I da, ono, da li je ta osoba to uopšte tražila, da li je to sad ta moja šema priskakanja da regulišem nekog drugog, čak i ako on to ne želi. I onda pogledam, ako je da, onda naravno ne idem dalje, ili ako je zaista toj osobi to potrebno, onda sam dostupan. Ali više gledam da koliko sam te energije i tog raspoloženja pružio sebi danas. I još jedan problem, a to je da često ne razlikujem svoju od tuđih potreba. Je jedna zbunjenost, da ako neko nešto kaže da mu se radi, onda ja priskačem tome i kažem: o, pa i ja bih to, a zapravo ne želim. Zapravo mi se to ne radi. I onda jedno stajanje zapravo da proverim da li ja to zaista nešto hoću. Dakle, nekako poznavanje sebe i svojih šema mi omogućava da prepoznam ta hot spot, vrela mesta da mogu da skliznem i na njima se malo duže zadržavam onda.
čisto da bih se vratio, da bih dobro proverio da li je to stvarno moja potreba. Da. I to je za mene kao neko novo rođenje i novo učenje i jedan spor rast, novi rast, gde zaista se vraćaš na sve kao da si beba, kao da je novo. Da, ja pokušavam, imam osjećaj da infantilizacije kako odmiče moja terapija. Mislim, tako kao postajeću zreli i možda, verovatno se to i dešava, ali u stvari vraćanje na sve osnovnije potrebe, Da. kako bih zapravo upoznao sebe. Da. Meni je zapravo, izvini što te prekidam, meni je Olja koju sam intervjuisala i koja je bila ovde i na live-u, ona je rekla, pa znaš, najteže je doći do oralne faze razvoja, jer je negde u smislu emocija i u smislu toga ti tada nemaš reči, to su samo ili strava i užas i bespomoćnost ili ovaj neka lagodnost, ali taj telesna strava i užas koja je bez reči je zapravo jako teška zadržati i mislim da jeste to nešto što do čega dođemo tek nakon nekog vremena terapije. Zato što prosto potreban je ono kontejner, dovoljno jak ego da može da drži te preplavljujuće osjećaje, a da mi znamo zašto su oni tu, zašto dolaze i čemu nam služe. Tako da ta regres je meni nekako baš prirodna. I mislim da je čak i, ne znam koji pesnik je rekao, ali neću dobro parafrazirati, ali nešto hrabro je doći do deteta ili nešto tako, ne mogu sad baš se setim, ali da. Jesi htio nešto da kažeš pre nego što sam prekinula, ako jesi i sećaš se kaži. To sam zaboravila, ovo me potaklo na nešto drugo. To poznavanje sebe i pokazivanje sebe u tim dubokim traumama, tim ranama, taj moment preplavljenost je za mene isto došlo u terapiji tek nakon što sam priznao ovu nežnost. Nije se pre, ti radovi se nisu pre toga dešavali. I to je jedno novo mesto. Zaista. Evo sad neko sam ostao zatečen malo time. Meni je stvarno trebalo vremena da se pojavim sa to. E to je onaj treći deo nežnosti. Prvi je nežnost prema drugome, drugi je osvešćivanje nežnosti u sebi, a treća i meni najteže je bilo zapravo ispoljavanje toga. Zapravo govorenje i jasno komuniciranje drugima, pa ja nisam baš toliko jako koliko izgledam i nemam ni približno stvari pod kontrolom koliko se predstavljam. Nisam toliko dobro koliko sam do sada nekako morao da budem. I ti radovi sa traumom su me zapravo potakli da pokazujem tu nežnost. Otišla na jednu seansu, ta seansa se ticala jednog ciklusa. Moja mama je preminula pre 2,5 godine i na svakih pola godine imam po jedan ciklus rada na tu temu. I ovaj najskoriji je zapravo bio vrlo preplavljujući telesno, vrlo traumatsko mesto. I ja sam otišao na tu seansu, seo ispred terapeuta i rekao mu, ja drhtim sav. Jedna slika mi se javila u vezi sa maminom smrći. To je bio moment kada sam zapravo zatekao mrtvom. To je bio moment koji sam ja odsekao iz svog iskustva, prosto nisam bio spreman. Rekao mu, ja sam sada došao sa tim, znam na čemu želim da radim i ono što mi treba od tebe je da me celu ovu seansu držiš za ruke. Meni nije bilo potrebno ništa drugo, nikakva spektakularna pitanja, nikakvi feedback. Meni je bilo potrebno da stavim ruke na njegove i da on mene 45 minuta drži dok se ja vraćam na to mesto i ponovo ga proživljavam. Jer je količina emocija koje su bile u mom telu bila za mene previše. Ja to sam nisam mogao i meni je trebalo fizički i naravno emotivno da neko bude tu sa mnom, baš da bi se taj deo podelio. I to je bilo najizazovnije u mom dosadašnjem radu pomirivanja
komponenti mog identiteta sa tom nežnošću, zapravo pojaviti se pred drugim sa njom. Ne samo biti svestan je, doći u kontakt, nego komunicirati samoj sredini i drugim ljudima da sam ja mnogo nežnija osoba nego što se to misli. Jer nisam pokazivao ranije. Da. A opet se vraća na ono što si rekao na početku, a mi smo to znali mnogo ranije. I to je taj jedan neverovatno tužni, ali neophodni paradoks. Jer sećam se sad dok ovo govoriš i meni je u neke flashbackove iz sobstvene terapije i tog momenta kada meni moja terapeutkinja kaže, ali ti si baš nežna. I ja njoj kažem, ja znam da jesam, ja ne znam kako to ljudima da pokažem. Znači, bukvalno znam da sam imala taj moment kao, ja duboko u sebi osjećam ljudskost i svoje suze i to koliko me nešto duboko takne, ali prosto kao da jedan deo mene, taj neki stoički deo mene, i sad mi je bilo jasno, ono kad sam videla svoju baku, bilo mi je apsolutno jasno odakle, ono ka izvor stoicizma, koliko je bilo teško nekako tu mekoću pokazati, doneti je. I nekako i dan danas mi ume da mi bude jako teško, jako znam da me ljudi percipiraju tako. Ja sam čak se sećam i sada kada čujem neki put svoj glas i pomislim, ja vidi kakav si kao neko dete, kao. Ili kao, još ti je taj glas nežan, kao neka ono, sva si njanjava. Sve su to introjekti u stvari, sve su to te reči, ti glasovi, koje nekako je jako teško skloniti, jer kao ja sam želela da budem neka zavodnica, neka ne znam šta, a kao moj glas to nije reflektovao, nego sam ja jednostavno nežna, kao to. Tako da je vrlo, vrlo zanimljivo zapravo taj moment kada ti po prvi put možeš da kažeš da meni samo treba dodir. Ili mi samo treba da budeš ovde pored mene i da budeš rame uz rame sa mnom. I to je ono koliko mi je fascinantno nekako koliko je rada potrebno da bi došli na tako jednostavno mesto. Jasno mi je zašto sva teorija terapijska koju znam mi je vrlo lepo objasnila zašto je to tako. Ali deo mene je onako baš i tužan. Kada shvatim koliko je rada potrebno da bismo se nekako kao onako takli. Da. Da. E sad, sada nekako, iskreno kada razgovaramo sada, mislim, nismo se videli, pa možda ima godinu dana recimo, pa nije, manje malo, ali nekako i sedim ispred tebe i dok te gledam imam neki osjećaj zrelosti u tebi. I baš me zanima nekako sada sa ovog mesta šta vidiš drugačije, to jest šta je sa, da kažem, druge strane tog obruča kroz koji mora čovjek da prođe da bi omekšao. Rekao bih kontakt sa ljudima koji to pozdravljaju. To je ono zapravo, dugo to nije bilo za mene bezbedno ili nije mi izgledalo da je bezbedno da se pojavim sa svojom nežnošću, jer i nisam bio u sredini koja je bila za to podržavajuća. Dakle, to je nastalo kao adaptacija koja je vrlo osnovana. I onda polako jedno rizikovanje sa ljudima za koje sam procenio da mogu da budu tu za mene i koji su to pokazivali, onako mic po mic, malo po malo, me dovelo do toga kao hajde da probam. I dolaženje određenih ljudi, pa muškaraca u moj život koji su bi
Mislim da je to bilo pogotovo važno. Kako terapeuta, tako i privatno prijatelja, koji su bili voljni da podrže tu stranu mene, tu ranjivu stranu mene, i koji su imali takođe želju da i njihova ranjiva strana bude viđena. To je ono što me podjednako podržalo. Nekako tu je i neko drugi koji ima iste zabrane, koji je došao do određenog i sličnog ili istog mesta u svom razvoju, svom rastu i koji je kadar da proba drugačije. To je jedno učenje da moja nekako šema sa muškarcima da su poprilično hladni, racionalni, da nema tu mnogo prostora da oni mene emotivno vide i okej. To je možda i bilo tako ranije, ali nekako ne mora da bude tako. Dovoljan je jedan, dva, tri, da imam drugačije, da je moguće i drugačije iskustvo. I ti muškarci su stvarno i došli u moj život. Meni uglavnom kroz prijateljstva, da. I to je ono u stvari što vidim kao veliku podršku. Postojanje drugih emotivnih muškaraca koji to ne drže u sebi, nego ispoljavaju i koji komuniciraju sa mnom kako im je. I to je jedno stanje blaženstva zapravo. Taj susret nakon toliko godina i toliko iskustva da je nešto zabranjeno, zapravo dolaženje u kontakt sa sopstvenom nežnošću i sa tuđom nežnošću i sa onim između što se tada izrodi. To je prelepo. Ja sam imala takvo iskustvo na svojoj gestalt grupi sa mojim tutorom i opet se nekako u ovim razgovorima iznova i iznova vraćam koliko su nam potrebne slične stvari. I koliko, opet kažem, ja ovo zovem muške priče, ali i meni je bilo važno da to vidim u muškarcu. I isto toliko koliko mi je bilo važno da vidim i snagu u ženi, da vidim i entrepreneurial spirit, ne mogu sad da ali prosto te zabrane na koje su, bilo mi je važno da te zabrane koje su imali muškarci vidim u muškarcima koji su sebi dali dozvole i te zabrane koje su imale žene da vidim u ženama koje su sebi dale dozvole. I prosto mi je neverovatno koliko deluje kao da su nam potrebne različite stvari, potrebne su muške priče, ženske priče i jeste da ima nekih razlika koje su valjane i prosto o njima treba je govoriti, ali onako deep down od iste smo krvi i mesa na neki način. Da, hvala preduzetnički. Hvala Vesna. A zapravo sam htela da te pitam šta je negde, pošto ja nekada primećujem kada radim možda i sa queer ljudima, da postoji neki narativ i u njihovoj mini zajednici koji ume da bude jako, pa, reći ću toksičan, ali nemam bolju reč, ali nešto što onda postaje izolujuće u odnosu, ono, othering. Napravi se neka vrsta grupe i napravi se neka unutrašnja pravila koja zapravo, sada ne znam da li je to kod nas tako, ali ovo je ono što sam primetila ovde sa ljudima kojima radim, pa me onda zanima da li si ti imao neki moment gde ti je i tu trebalo da daš sebi neke dozvole u smislu toga šta se očekuje tebe kao gej muškarca, što nije. Kao opet jedan vid ukalupljivanja Da, oko nečega. da, da, da. Da, kao jer ako ovo nisi, onda nisi dovoljno gej. Ne znam, iskreno. Treba mi malo više konteksta da razumem šta bi to, eto, ako ti je u redu da podeliš neki konkretan primer pa da vidim da li sam imao slična iskustva. Pa ne znam, recimo ono što ovde primećujem je nekada hiperseksualizacija. U smislu nošenja sebe i te ideje, mislim ja sam bila na nekoj žurci gde mi je bilo prilično
da kažem, u tom nekom smislu jako mi je reč tog nekog odnosa sa telom. Ja nisam imao slobodu, a sada ću otići u ekstrem da bi se videlo da sam ja slobodan na neki način. I negde ako se neko ne uklapa u taj ekstrem, onda kao nisi deo ove zajednice. Sada možda ja nisam bila dovoljno u toj zajednici, možda ja generalizujem, ali to je nešto što sam možda primetila ovde i sa nekim klijentima koje sam radila, u smislu šta su njihova očekivanja i šta je nekako, kako izgledaju neke od tih grupa. Pa ja nisam imao dodira sa tim i nekako nemam ni iz iskustava svojih poznanika da je neko zbog toga bio diskriminisan. Ali postoje neki drugi kriterijumi, na primjer feminiziranost je jedan od njih. Da, to je jedna od tih dakle, stvari, da. Ako je muškarac previše ženskast, gej muškarac onda nije poželjan ni u gej zajednici, nekima, aha, dakle ne svima, ali to je također kriterijum za jednu isključivost, možda ne za druženje, ali za privlačnost u seksualnom i romantičnom smislu. Dakle, opet se traži taj jedan maskulinitet i opet postoji taj jedan dodatni krug diskriminacije unutar zajednice koji postoji van nje. I meni je to recimo bilo od uvek fascinantno da nekako mi smo marginalizovani zbog tih određenih stereotipova, a onda iste te stereotipove odigravamo u okviru svog kruga koji bi trebalo barem da bude mesto slobode i bezbednosti. Ja ne znam koliko je to zastupljeno, prosto imao sam takve iskustva, imao sam mnogo onih prihvatajućih, ali je definitivno prisutno. I tu postoje ta očekivanja igrati ulogu muškarca. Jel? I da tu ne bude njanjavo, da ne bude tako previše emotivno. Imao sam takvih susreta. Ipak što je muškarci ne može biti toliko emotivan. Ne može to tako. Meni je bilo kao, pa zar mi nekako ne idemo protiv stereotipizacije. Tako da u tom smislu bih rekao da jeste i ovde prisutno. Ti krugovi unutar krugova, i rekao bih da je u stvari najveći stepen te stigmatizacije izražen protiv trans osoba. Da je, to sam skoro i saznao, ja nemam ta iskustva, ali bila jedna tribina gde je dobar deo agresije protiv trans ljudi zapravo dolazi iz same queer zajednice. I to me je iznenadilo iskreno, ali onda i nije. Jer i queer ljudi sami po sebi nisu nužno emocionalno zreli. To da. Ništa ne govori. I, su. I to je vrlo heterogena zajednica sa vrlo različitim strukturama ličnosti. Tako da onda mogu da vidim taj jedan princip ako otpisujem delove sebe, kada sam da otpisujem i delove tebe. Znači zašto bi neko imao problem sa nežnošću? Znači on nekog drugog, pa vrlo verovatno da je ne pokazuje ni sam svoju. Nije u kontaktu sa svojom. I to je jedan opšti princip gde mi živeći u sopstvenoj rigidnosti stavljamo neke rigidne okvire i na ljude druge. Znači, očekujemo to i od drugih ljudi. Ako sam ja otrestit i ovakav onakav, onda moraš i ti da budeš. Kako sad ti da imaš neko drugačije iskustvo. Tako da bih to povezao sa time. Jedno ranjeno sopstvo koje nastaje predstavlja agresiju nad drugima. Dakle, ja sam... Ja samo sedim živa ovde i slušam i razmišljam još da će ovo biti dobar reel. Počela sam da imam profesionalnu deformaciju i kažem se toga, ali sam u fazonu, toliko su tvoje reči precizne i lepe i baš mi je lepo slušati te. Jer, dopada mi se kada neko ima onako rafiniran način da izrazi kompleksnost jednog takvog procesa. I prekinula sam te, tako da izvini, završi. Ne. Hvala na ovom. Nego sam ostala nekako sa time da je bila heteronormativnost koja se odnosi na to pitanje pola, seksualnosti, roda i nekako normalnog stila života. A bilo koji drugi oblik binarizacije ljudskog iskustva, zapravo jedno
uprošćavanje bogatstva koje je ogromno. I često narativ bude u heteronormativnim tim pritiscima da nešto nije prirodno. Nešto je normalno, nešto prosto nije prirodno. Ali pošto sam ja bioevolucioni biolog, najveća snaga bilo koje biološke vrste je upravo međusobna različitost individua koje tu vrstu čine. To je ono najveći garantir da će ta vrsta opstati i ono trajovati kroz vreme, što su njene jedinke međusobno drugačije. Međutim, ovaj pokret da svedem sve na normalno i nenormalno, odnosno jedan pokret da sve postane vrlo uprošćeno, vrlo tipski. Ovo je tip koji valja i sve drugo je abnormalno, je jedan vid ogromne povrede bogatstva koje nam je tu, koje je istinito i koje je zapravo najveća snaga onog što jeste biti čovek. Meni je bilo isto jedan od uvida fascinantno da ja mogu nekoga da poznajem godinama i da znam njegove različite šeme, različite potrebe, da budem sinkovan sa njim, dobro u dodiru sa njim, ali da i dalje nemam predstavu kako ta osoba doživljava svet. To je toliko za mene jedno sad novo polje. Naprimjer, mi pričamo, ali ja nemam zapravo ideju kako ti mene percipiraš. Šta se sve dešava u tebi? Gde ti sve odlazi? Na koja sve mesta unutar sebe? Iako bih mogao da kažem ovde si mi delovala uključeno, ovde si se vratila sa svojom temom, jeli, odakle su koreni digitalizma iz Makedonije, ali zapravo taj doživljaj stvarnosti je neosporivo unikatan. I stalno promenljiv za svakog od nas. I to je ono jedno, pa ne bogatstvo priča, nego ne znam koja bi to bila adekvatna reč, da je svako u stvari riznica različitih iskustava i doživljaja. I za mene je to velika šteta pokušavati to da svedemo na nešto što je vrlo uprošćeno i nešto što je okej ili nije okej. Ne. Mene zanima šta se sve dešava u tebi. Sada, i sada, i I sada, sad. i šta je bilo ranije, i šta će biti za godinu dana, šta će biti za 2 godine. Imam tu jednu fascinaciju ljudskim iskustvom. I to je ono kad smo pričali, u oči snimka, kad si rekao sad si završio neki intervju i ponovo si, nanovo si ganuta u stvari ljudskim pričama. Meni je bilo kao, poznato mi je to mesto. To je tako mesto prelepo. To mi je ona nekako unutrašnja ljudska lepota. A stali smo kod priča i kroz lepote iskustva, i to je ono što je zapravo meni baš to što si rekao. Ja sam rekla na mojoj grupi da ja sanjam da budem sa partnerom, ali u ovom slučaju prijateljima i ljudima koji me okružuju, koji mogu da pitam ko si ti sada, a sada, a sada, i šta je u tebi sada, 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 jer nekako toliko je sve promenljivo i toliko je sve nekako nestalno, i prelepo mi je da uživam u bogatstvu te promene. I ono što sam isto htela da dodam, nekako dok si govorio o toj lepoti ljudskog iskustva, nekako iz ovih stotinak epizoda intervjua koje sam do sada radila, prosto mi je fascinantno. Ja to sad vidim kao jedan ogroman mozaik, zato što i kako se život prelama kroz nekog čoveka na način koji ti nekako ne možeš ni da zamisliš, i tek kad dođem u kontakt sa nečim, to postaje možda i delić mog iskustva. Ali nemoguće je obuhvatiti čitavo iskustvo. I onda je meni ono kao ta jedna fascinantna lepota u tome da ne postoji mogućnost da ti ikad prestaneš da nekako rasteš, da se menjaš, da se razvijaš, jer svaki novi kontakt i kontakt u razlici, što geštaltisti vole da kažu, je zaista zapravo te menja. Nemoguće je da, i verovatno je i nedostatak kada bežimo od tog kontakta, je zapravo i taj neki strah od toga da zapravo i to malo neke ego strukture što imamo ne razorimo.
Tako da mi je nekako da, baš ja nekako uvek gledam kao kapljice kroz koje se prelama svetlost, kao neka vrsta prizma životnog iskustva i prosto ne može da se prelomi. Svi smo mi, ako uzimamo neku vrlo mehaničku, ali kao različiti instrumenti, različito štimovani. I ta muzika će potpuno drugačije da zvuči kroz sve nas i prosto jeste lepota simfonijskog orkestra je u različitim bojama instrumenata koje oni koriste. Evo baš što se pridružila Elena, a ja govorim o ljudima kao muzici. Tako da, baš ti hvala na tome što si rekao i ne znam da imaš nešto da dodaš. Ili imaš nešto mene da pitaš, pošto ja volim da ovo budu dijalozi. Da. A sad bih samo na nešto si me potakla, pa bih onda pogledao ovo. A to mesto da je kontakt zapravo trenutak promene. I meni je bilo fascinantno na edukaciji, u stvari, da smo mi nakon svake seanse drugačiji, upravo zbog toga što smo došli u kontakt sa nekim novim iskustvom. I ono vrlo često bude izbunjujuće za nas i možda se i bunimo u neki prvi mah, ali već izlaganje nečem novom na određeni način menja naš narativ. I to mi je, kako u samoj geštalt terapiji, eto, to je nešto što nam je blisko, ja sam išao i na druge pravce, ali eto, u tome sam sada. A pogotovo mi je to bilo fascinantno kod sistemskih konstelacija. Gde se onako desi konstelacija, završi se rad i konstelator onda kaže i sad više ne treba ništa da uradiš, jer ništa više neće biti isto. Jer smo videli nešto drugačije. Imali smo jedno novo iskustvo, dobili smo jedan novi vid informacije i mi smo već samim tim gotovo je. Ta neka ličnost od ranije nije ona u potpunosti razorena, ali to samo iskustvo izlaganja nečemu novom je dovoljno da se desi promena. I pre nego što mi vidimo. To je ono da je sve procesno, jeli? Ali svaki od tih susreta, ne samo sa terapeutom, nego i sa drugim ljudima, što kažeš partner, prijatelj, drugo, je dovoljan da nas izmesti iz našeg ravnotežnog položaja. Meni je jedan doživljaj sa terapijom da mi prvo neko polomi ruku, pa je onda namesti na pravo mesto. Kao da mi je trasla pogrešna ruka posle nekog preloma Da. i prvo moram da se vratim na mesto bola, prvo mora opet da boli, da bi ona bila nameštena i nekako iznutra da bi stvari kliknule. I to je to, taj kontakt je zapravo mesto restruktuiranja sebe iznutra, kroz dodir sa drugim. Da, ja sam čak i jednu podcast epizodu pričala baš o tome zašto terapija nekad boli. Zato što ako smo mi bili u nelečenoj povredi godinama i to je nekako sraslo sve, prosto slomiti kost ponovo, mislim nije jednostavan proces da ona posle nekako zaraste lepše i zdravije. I htela sam da te pitam zapravo baš u duhu toga različitosti i te moje neželje da kažem pa mi smo svi isti, ja nekako uvek volela bih da znam šta je to negde za tebe što imaš osjećaj da ti si sada muškarac, ti imaš prosto drugačiji biološki sklop i šta je to što to tvoje iskustvo imaš osjećaj da je negde različito od moje i šta negde ta tvoja biologija možda drugačije vozi i definiše u odnosu na mene kao ženu. I nekako to mi je uvek bilo taj moment, definitivno ima nečega u tome što smo po nečemu različiti, iako imamo 47 istih kromozoma. Tako da mi je eto možda u duhu razumevanja različitosti volela bih da te pitam šta je ono negde jedinstveno tvoje negde imaš. Tvoje jedinstveno tvoje kao muškarca, ali možda ako imaš i osjećaj nešto jedinstveno tvoje kao tebe. Da, ovo pitanje šta bi nekako bilo kao biološke neke urođenosti koje diktiraju različite iskustva, ja stvarno ne znam. Zato što ja svoje iskustvo doživljavam kao miks tradicionalno muških i ženskih osobina. Moj identitet
identitet jeste i polirod doživljam kao muškarac, ali ne bih rekao neko standardno ono što bih vidjela. Tako da ne bih sad pričao nečemu što prosto nemam ništa mi se nije javilo kad sam je postavila to pitanje. Šta je za mene specifično kao za muškarca, ali javilo mi se skoro nešto što bi bilo specifično moje, što mi je lepo i voleo bih da podelim, a to je da imam osjećaj da ja nosim jedan dom u sebi. I da je nekako bivanje sa mnom postalo delom dom za druge ljude. Da su oni to nešto prepoznali u meni ponovo pre nego što sam ja to video u sebi. I ta tema se otvorila za mene nakon mamine smrti. Jer sam ja imao osjećaj da sam ostao izbačen na ulicu. Nekako ostatak moje porodice je tu, podržavajući, svi smo na okupu, ali moj doživljaj iznutra je bio da ja više nemam načina da se povežem sa ovim svetom. Ja kao bukvalno deteta izbačenog ono na kišu, da nema tog mesta gde ja pripadam, gde je to mesto doma. I dobar deo mojih seansi se ticao ponovo nekako pronalaženja načina da se povežem sa svetom i sa drugima i pronalaženje tog jednog mesta topline, bezbednosti, prihvatanja, slobode. I sećam se seansi, tada sam radio sa jednom terapeutkinjom, govorio mislim da ću ja to pronaći u partneru. Pa vidim delom u prijateljima, ali mislim da će to za mene biti u partneru. Nekako partnera vidim kao nekog ko ide sa mnom kroz život, kao saputnika. I ona je rekla, u redu, uopšte to ne diram, to je sve okej, ali mislim da će za tebe zapravo biti jedan divan moment kad prepoznaš da je taj dom već u tebi. I to sad ima veze opet i sa onom nežnošću o kojoj smo pričali, da je meni bilo potrebno da ostanem bez primarnog doma u emotivnom smislu, da imam dovoljno iskustava sa drugim ljudima koji su videli za sebe to mesto u meni, koji su doživljavali da su prihvaćeni, da mogu da dišu sa mnom, da postoji zainteresovanost, a ne taj pokret da ih suzim, stavim u neki vid obruča ili kalupa, jedan osjećaj topline i da ja bivajući s njima počnem da sagledavam to mesto u sebi. I da vidim, ona mi je onda rekla, prosto ako ti često imaš takav tip kontakta sa ljudima, vrlo je moguće da ga ti unosiš u odnos. Dakle, okay, i ti drugi ljudi treba da budu prijemčivi za to i oni sami treba da pružaju barem delić toga meni, ali ako se oni već u tome toliko pronalaze, onda to mesto jeste unutra u meni. I pola godine posle te seanse nekako počinjem da vidim to mesto i lepo mi je što postoji i zbog mene samog i zbog drugih ljudi. Ja sam nekako počeo da vidim sebe kao taj pokretni dom, koje je takođe mesto koje se često menja i mutira, stalno u nekim procesima rekonstrukcije, ali je postojano. U kojim Da. god da sam procesima, to mesto prihvatanja drugog i samim tim učenja da prihvatam i sebe, jer ja mislim da to ide nekako recipročno, je živo i nekada je u ruševinama, nekada je to Taj Mahal, ima i takvih dana, ali generalno ima svoju dinamiku, ali postoji. Da. I to je jedno mesto unutar mene na koje sam možda najviše ponosan, zaljubljen. Jedno mesto zaista za mene ljubavi. Ono što dom i treba da bude. Mesto da sam voljeni takvi kakvi jesmo. To bih. I onda me zanima kao odgovor šta bi to bilo za tebe. Pa sam Neko se mesto uznemirila. u kojem si. Aha. Sve vreme mi dolazi, pošto je meni Ivana, moja učiteljica, poklonila Homebody. I baš mi je... a sad sam skorije, opet Jana Oršović, hvala, kupila i nalepila, sve je već tu. I jeste stvarno sve je već tu. I to je moj doživljaj, a pitanje je kako ja mislim da sam jedinstvena u tom nekom smislu, jesi to htjela da me pitaš? Da. Šta bi to bilo neko mesto ili iskustvo za tebe?
Iskreno moram da priznam, teško mi je da dam odgovor na to pitanje. Baš mi je teško da dam odgovor na to pitanje. U smislu, teško mi je da dam odgovor za koji nekako mogu da zamislim da se ono kao niko baš neće prepoznati u tome. Ali ono što možda, ajde da kažem, možda da pretvorim to pitanje u smislu šta vrednujem u sebi. To je nešto što mi je neko napisao, dve stvari. Jedna stvar je to što nisam odustala od sebe. Jako je to jako bilo teško. Sad to odustala, to ne mora da znači životno odustala, ali nekako imalo je momenata kad je toliko to kondicioniranje bilo jako i toliko me je vuklo do te mere da sam nekako bila u momentu da sam bila kao što bi mi bilo lakše. Da samo kaže majde radi sa mnom šta hoćeš otprilike, samo da ja ne moram da brinem o svemu ovome. Ali nekako bio je neki deo mene koji je bio u fazonu svoja si. Svoja si i ne mogu da te pustim. Prosto ne mogu. I na taj deo sebe sam jako ponosna. Ne mislim da je jedinstven, ali mislim, ali sam ponosna na njega. I nekako volim svoju običnost. I to je možda nešto što malo ljudi vidi u meni, u smislu zbog svih tih stvari koje ja radim, ima me na puno mesta, puno neobičnih stvari, u smislu slikam, igram, bavim se naukom. Ali ja lično, od kada znam za sebe, najviše volim svoju običnost. Nekako to što sam čovek i ništa mi ljudsko nije strano i to što što sam u kontaktu sa njome i što mi je najdraže da sa ljudima koje volim spremam hranu zajedno i šetam i nekako delim trenutke ili ne znam, bila mi je neka drugarica u poseti, ja sam zaspala u sred našeg filma i razgovora jer sam bila iscrpljena. I taj moment gde imam takve momente koje sebi mogu da dozvolim i da mi bude okej, da se sutra čujem sa tom drugaricom i da se tome smejemo, eto, to je nešto što možda najviše volim kod sebe, kontakt sa običnošću. Iako deluje da ja težim nekim velikim stvarima i volim da gradim, volim da stvaram, volim da vidim svet, volim da istražujem, ali sa tog nekog običnog mesta, sa tog nekog vrlo zemaljskog mesta. Ne sa tog nekako, ne iz neke grandioznosti, nego baš sa tog nekog, ne znam, ono, detinjeg, ljudskog mesta. Eto, to je možda nešto što volim i što mislim da možda, ne znam da li je posebno, ali je moje. Da. To mi zvuči kao jedno mesto ljudskosti. I samim tim je i univerzalno, a opet unikatno tvoje. Tvoja ljudskost. Da, moja ljudskost. E, baš tako, baš tako, baš tako. Da, i zanimljivo mi je nekako o partnerskim odnosima, kad pričaš tu običnost, o partnerskim odnosima učim najviše od svojih prijatelja i njihovih iskustava i posmatrajući. I tako mi u ovom periodu bila u fokusu kako izgleda taj zdrav odnos, kako izgleda ta ljubav. I tako mi je bilo kao, ovo je zapravo jedna prelepa običnost. To je ono, skuvana kafa ujutru, odlasci u prirodu, bivanje tu jedno sa drugim, pravljanje zajedničkih planova. Da tu nema ničega van zemaljskog. Da je to sve vrlo zapravo obično, da su vrlo ljudi. Svađa. Svađa, da, da. Da, to što da, nisi oprao djevenu čarapnika. Da. I sad sam s time na to mesto dovela. Zapravo,
koji deo sazrevanja, odustajanje od nekih fantazija, ako nešto mora da bude a la gala, nego zapravo je prelepost upravo u jako običnim trenucima. Da nije potrebna ta ogromna energija, ogromno ulaganje, da bi odnos bio divan. Da. I to mi je takođe nekako jedna od lekcija sa onog intenziva koje sam spomenuo. Koliko mi je bilo lako da budem ja sa ostalim ljudima iz moje ekipe, iz tog terapeutskog korpusa. Kako nije bilo potrebno ništa, znači upljujem objašnjavajući, da ono, podržim pola dana pokušavajući da objasnim gde se nalazim, šta se trenutno držim. Nego je tako sve teklo, tako je sve bilo jednostavno, ali je ključna stvar s kime ulazim u kontakt. Da, da, pa to je uvek ključna stvar i nekako nekako to su, ja uvek doživljavam majku i kuću kao mesto gde možeš da dođeš da se regenerišeš i onda napraviš odstupak i onda se vratiš. I to je ono što uvek znaš, znaš da ja nekako padaš na sebe, ali nikad nismo sami. Iako nekad deluje kao da smo najsamiji na svetu. Ali ja sam zaista nekako, ono, imala sam i neki, čini mi se, post skorije kada sam, ono, uvek imam u glavi onu kulu crnogorsku i to je taj neki moment, ono, kao ja sam ovde jer stojim na leđima divova. Jer da li su ti divovi pounutreni ljudi koji su bili tu za mene, pa sam ih ja nekako pounutrila ili su sad zaista i fizički prisutni, ali nekako da, to je za mene nekako, taj kontakt ne mogu da zaboravim na neki način iz onoga što sam, ne mogu da ga izvučem iz onoga što sam ja nekako. A htjela sam da te pitam, to sam pitala i devojke i baš ja da čekam, sada ću posle ovoga da objavim i taj reel koji sam se baš, sutra imamo ženske priče, da to još uvijek nisam objavila, ali ali sam pitala njih šta su tri stvari koje čine svesnu ženskost, pa želim da pitam tebe šta su tri stvari koje ti imaš osjećaj da čine svesnu muškost. Ohoho, dobro. Za mene je bilo vrlo važno pri življenju tog muškog identiteta da priznam sebi da nisam jak koliko sam mislio da jesam. A sad to nije ono pitanje tvrdoće, mekanosti, nego bukvalno snage, energije. Tako da bih rekao da je za mene jedna od tih stvari prepoznavanje svojih limita, trenutnih limita i možda i nekih dugoročnih limita. Jer postoji taj moment, ja sad ne znam da li bih ga povezao sa muškošću i muškim principom, ali kao za letanje, ma mogu ja ovo, ma mogu i još, ma mogu i još, ma ima još prostora, imam još snage do ono sagorevanja. Tako da ta jedno mesto zdrave granice. I za mene, interesantno mi je da to ih podelim, kad ljudi uvek govore kao izađi iz svoje zone komfora, probi svoje limite, budi više nego što si do sada bio, ja nisam na tom mestu. Za mene je zapravo najveći rast bio kad sam bio blizu svoje granice limita. Tik uz tu zonu van komfora, jer bivajući blizu te granice, ako je ovo bila moja zona komfora, a ja sam tu negde, sama zona komfora se širi. To je dovoljno. A pre toga sam imao taj princip, ma idem. Mogu i baci me u vodu, ja plivam, pa sad preživeo, stradao, uz koje posljedice nema veze. Nekako mi je bilo važno to spoljašnje postignuće stvari. Umjesto zapravo proveravanje tih granice iznutra, dokle sam ja zapravo sposoban sada da idem. Tako da to je jedno uvažavanje sopstvenih limita i sopstvene snage i nemoći u različitim situacijama je za mene jedna od tih komponenti. Znam što bi bilo drugo i treće. Drugo bi bilo vezano je s tim. Nekako mislim da je vrlo maskulino ta obsesija sa postignućima, barem kod mene bila. I jedno zavrednjivanje ljubavi i pažnje kroz postignuća. Kao da treba da zaslužim radeći određene stvari ili praveći određene ustupke da eto, budem voljen. Tako da jedan vid izolovanja sebe od
tog poriva da se nekako moje biće materializuje van mene. To mi nekako zvuči konfuzno, pa mi treba još malo da gledam. Da odustanem od te želje da postignućima kupujem tuđu pažnju, već da nekako uvidim da sam po sebi već jesam vredan. I treća stvar bi mi bila upoznavanje sebe. Jer ja ne mogu da volim sebe ako ne znam ko sam. Nema na pamet. Evo, ja volim sebe i sad ću da to nema. Dakle, jedna zainteresovanost, jedna spremnost da istražujem, hrabrost i sve što tu dolazi u paketu sa gledanjem unutra i upoznavanjem sebe, da bih razvio to jedno samopoštovanje. Iz koje ide samo ljubav, na jedan zdrav način. Pa ja ne znam, imam osjećaj da smo onako baš zaokružili ovime, ali volela bih da te pitam da li imaš nešto, ono, burning desire to add something da te nisam pitala. I naravno, da li imaš još neka pitanja za mene, ja sam rada da odgovorim. Pa, zanimalo me ono kad si postavila temu, kako je ta heteronormativnost zapravo uticala na tebe? I da li je? Pa jeste u smislu toga, u raznim smislovima zapravo. Jedna stvar je ta binarnost, odnosno podela, o njoj si ti govorio, i to šta spada u te dve kategorije i nemogućnost mozga i ono konstantno tiltovanje na tom mestu, kako ja sad vidim da imam delove iz ovoga, ali to mi nije dozvoljeno, a vidim da nešto što ovde mi se možda ne sviđa, ja to ne, nekako, i onda to konstantno tiltovanje u tom binarnom sistemu, mi je nekako baš mi je bilo nelagodno, prosto. A druga stvar je, sad to nije heteronormativnost per se, ali taj narativ koji nosi ona u smislu da neke stvari se mogu dobiti isključivo iz partnerskog odnosa, mi je nekako prosto mi je tako tužno koliko smo zapravo resursa sebi time odsekli. I to je ono što Ester Perel kaže, očekujemo od partnera nešto što je celo selo nekada moglo da nam da. I taj moment kad sam ja imala, držala sam se za ruke sa nekom drugaricom, na radionici točak pristanka, i meni je to bilo prelepo. Držim se za ruke sa drugaricom i gledamo u zalazak sunca, i to ne mora da bude moj partner. I ne mora, ja mislim da je taj moment, opet se vraća na hiperseksualizaciju, da neke stvari možeš isključivo ako si u nekom seksualnom odnosu, pa ćeš tu nežnost i pažnju da dobiješ, i ne možeš da dobiješ nigde drugde. I to je toliko limitiralo mogućnost ono jednog zdravog, zrelog života za mene. Sad opet ne znam da li mogu da stavim sve to na heteronormativnost, ali meni jeste nekako sve spakovano u to. I nekako taj moment prosto i mislim na isti način kao i sve što smo dogovorili, smanjivanja diverziteta i odbacivanja resursa koji su potpuno, mislim, ono, važni i veliki. Nikada nisam imala taj moment, pa meni ovo nije normalno, ili prosto ja u sebi to nisam imala, pa nikako nisam, mene samo nerviralo to što mi nije jasno što ne pustiš čovječe, pusti ljude, brate, da se otkriju i da budu ono što ono iz njih unutra. Nikako mi nije bilo jasno kako to nekome škodi. Kao kako nečemu tvoja ono homoseksualnost na bilo koji način nekoga ugrožava. To mi nikako nije bilo jasno. A mislim, sada mi je jasno, jasno mi je. I tada mi je možda bilo jasno, ali imala sam taj moment ono kao u fazonu. Tako da nisam imala taj moment da sam se kao pitala je li ovo normalno ili nije, da mi je to nešto, ta heteronormativnost donela, više u smislu od tog šta se unutar heteronormativnosti nalazi za mene kao ženu, za mene kao
partnera i sve to. I nekako taj moment, intervjuisala sam jednu divnu devojku, Zen, koja je napisala pesmu Self Love, koju ja obožavam. I ona je rekla, kad bi ljudi znali šta tačno znači nebinarnost, oni bi se svi definisali kao nebinarni. Jer prosto nije to pitanje, nije isključivo pitanje izbora partnera, nego je mnogo šire za mene. I to je ono što recimo je za mene ta heteronormativnost bila taj neki moment jake binarizacije i jake podele koja sada shvatam je nepotrebna zapravo. Možda je nekada bila svržila, imala svoju svrhu i ne osuđujem tu svrhu i jasno mi je možda zašto je i bila tu. Ali da, definitivno taj moment koliko resursa sam izgubila zato što sam bila zarobljena u taj narativ. I nekako životnosti, to mi je reč. Pristup po životu. Da. To mi nekako liči da nezavisno od mesta sa kog polazimo, ko smo, ako zaista živimo svoje istine i trudimo se da sakupimo sve svoje delove, da dostignemo tu jednu celovitost, mi osetimo da taj koncept heteronormativnosti je veštački, da je to izmišljeno. Da. Ne može Je naše konstrukt. društvo i da je konstrukt, da ne možemo zapravo da budemo ukalupljeni, pa sad po raznim osnovama, koje se nekako sensu stricto tiču heteronormativnosti ili proizilaze iz nje. Da. Mislim, ja to uvek kažem, mislim, mi smo Da. biolozi oboje i znači ono, tebe najviše ono kao napraviš super klasifikaciju vrsta, ekstra, sve do jaja upakovano i onda dođe jedna vrsta koju ne znaš gde da staviš i onda mora ceo taj sistem klasifikacije da se, e to je taj moment u kome kao naučnik znam da je klasifikacija važna, pragmatična, ali ono što kaže moja jedna od tutorki na geštaltu, hold it lightly, sve dok je držiš sa nekom lakoćom i znaš da je to samo model, ali nije i mapa, ali nije i teritorija, ona može da bude pragmatična, ali suštinski prosto važno je uvek konstruisati i dekonstruisati. Ono. E tu je ta agresija, to je jedna zdrava agresija za mene, gde ti možeš zdravo da dekonstruišeš sisteme u sebi i van sebe i da ih gradiš i rušiš i to je negde meni zdravo ispoljavanje agresije. Da. Zanimljivo je kako je to nekako agresija kao unutra za sebe. Baš mi je lepo to mesto, da. Jeste. To je ono kao kad znaš da ti kao moraš da srušiš taj zid u kući, Da. jer će ti biti lepše, ali kao prosto mora nešto da se desi. Ne služi ti više. Kao, Da, imao je baš to. svoju svrhu, ali više ne. Ne, baš to, baš to. Jer su potrebe nove, kontekst je noviji. Da. Pa imaš nešto da dodaš za kraj? Neko ima utisak da bismo mi mogli da pričamo, da Da, prosipamo. ja mislim ovo ćemo ponoviti, ovo ćemo definitivno ponoviti. Možda, evo poziv za tebe, ponovit ćemo na temu koju ti izabereš. O, može. Eto. Može. Vrlo rado, da. To, imam I eto. utisak da bismo mogli da se rasplinemo, ali u isto vreme neko za danas mi je ovo zaokruženo. Dovoljno. Da. Došli smo negde do satisfakcije, kao na Sad geštalt je vreme da ciklusu. te rastavimo. Kao malo. Da. I ako, evo, pozvala bih ljude da ako imaju pitanja, da nam šalju i da nam pišu, to bi mi značilo. I da, voljela bih da pozovem ljude u ono što smo pričali o nežnosti, ako mogu, pošto sam napravila stranicu za donacije za podcast i u narednih mjesec dana prikupljam za sljedeću sezonu, jer sam onako baš želim da se to nekako podigne na viši nivo, a i bukvalno sam došla do momenta da ne mogu više sama.
Tako da bih, ako vam je ok, bukvalno 2 evra, 2 evra, ali ako možete, link je sad na mom storiju, ostavit ću stavit ću jedan reel, ima ga i na YouTube-u, tako da može da se nađe link. Tako da ako imate bilo kakav minijaturni doprinos, to bi mi jako značilo da bih mogla da nastavim da radim ovaj podcast. Tako da, eto, to sam htjela da vas pozovem i ako imate još neka pitanja, slobodno nam šaljite i eto, ne znam, jel imaš neke završne reči, Nemanja? Pa sad si me podstakla s ovim, koliko je važno u životu da nađemo balans između uzimanja i davanja. Tvoje bavljenje ovim temama, koje to je jako širok dijapazon tema, jako mnogo uložene energije, jako mnogo prisutnosti, investiranosti, ono što ti daješ i kako je nekako neophodan, mislim neophodan, lep zbog lično tvoje balansiranje, ovaj pokret i da tražiš nešto za uzvrat. Tako da podržavam tu tome, to mi je nekako došlo. Često odem na Hvala, da, sajt. ovo je dugo mi je trebalo da dođem na ovo mesto da mogu da tražim, a da me nije sramota. I da imam osjećaj da ovo može da se radi u zajednici, da stvarno ovo ne moram sama. Da. I hvala svima što ste deo zajednice i što nekako stvarno omogućavate ove priče i ove razgovore. Ja bar imam osjećaj da su za mene jako vredni, a nadam se da onaj delić vrednosti koji ja osjećam negde dođe i do vas. Hvala ti još jednom i hvala svima koji su nas slušali i ovo će biti na profilu, a sve zajedno će biti na YouTube-u i bit će sačnih rilova, to sam već to sam već videla. Tako da Sada deo tebe tu sa mnom, drugi je već radio. drugi je već napravio rilo, da. I da, i ne znam da li ti još uvek ne radiš, ali ja bih preporučila da pročitate Nemanjine priče. Ne znam kako su sada organizovane, ali ako su i dalje onako po brojevima, slobodno, jel ti to na profilu, tako? Jeste, Da, to je na ovom profilu. Ja uživam svaki put kad čitam, obično imam par screenshotova, tako da eto, prosto pročitajte ih, stvarno su onako lekovite za dušu. Ljubim vas sve i ljubim tebe i hvala ti na vremenu. hvala i tebi na pozivu i na ideji i na deljenju. Ćao! Ćao!